Ja som ďalej celý. Vystavovať. Evo, médii sú objavili, skoro svi u državi i u regionu, da ste odlučili da donirate bubreg vašoj snahi. Yes. Tu sam odlučila čim je došla za mog sina, znači, samo što ona odmah nije na početku na to pristala. To je odgađala, ja ne znam koji je njen razlog bio da nije odmah pristala na to. Možda nije ni uzmela za ozbiljno, jer mlada je bila i sve to. Živjeli smo, znači, ovdje u ovoj kući skromnoj. 8 godina je s nama bila u zajednici. Gdje nas je osmero, znači, tu živjelo i boravilo. Poslije sebi kuću napravila. Igrom nekom slučaja, neki je se javio da donira bubreg, pa su nju puno označivali, mnogi. Jer pošto je stvarno mlada bila. Kad je rekla sve uslove koje joj nudi, ja sam tada jedna isto prijateljica, imamo to udruženje svoje, rekla pa svekrva ti daje bubreg čabi. Ja se zasmija, preko ja joj dajem čabi, ona neće čabi. Ona je se okrenula tada, zasmijala, kaže pa bil mi dala, pa čeli bi od prvog sam ti dana rekla da ti bi dala bubreg. Tada se javila svojoj doktorici, će poslije toga ona donosi neke nalaze da ja uradim te pretrage, da li bi mogla biti donor njoj. Tako tu smo odradile, oni su nju prijavili do Utuzle. Prvi put kad smo otišli na te pretrage i to sve, ja sam bila dosta, dosta gojazna. Znači imala sam velike te kile. Tu mi je se, znači ta kilaža i tu mi je se šećer, možda su to i emocije bile, ja ne znam. Uglavnom šećer mi je se tu pokazao, ali ja znam da je Mubarec i dani da su bili Ramazan, da sam ja puno grožđa tada, jel? Pa možda i zbog toga je se taj šećer pojavio. Gdje smo tu bile 13-14 dana, obavile pretrage. Tu je prekinuto. Meni su dali znači, tu terapiju za visok pritisak i za šećer. I uslov mi je bio da skinem te kile, da smršam. Tada sam sama sebi rekla, kad sam u ime Allaha odlučila da joj dadnem bubreg, pa u ime Allaha ću odlučiti da smršam. I pridržavala sam se, znači sve što su mi doktori govorili, toga sam se striktno pridržavala. Nisam htjela, ona jednostavno nisam htjela više ni da se te kile mi vrati, ni jednostavno možda čak u ovoj sve priči, možda i meni moja snaha pomogla da ne dobijem taj šećer, da ne dođe možda i do veći nekih problema, jer kile ne donose nikome dobro. Tako da su nas ponovi opet pozvali za prve godine. Opet nekako ono pred Ramazan su nas pozvali na te pretrage i sve. Sa mnom nisu bile završile doktore do Ramazana. Ja sam i molila da me pusti uz Ramazan, da prepustim svoj mjesec Ramazana. Pustili su stvarno jer doktore su dole nešto posebno. Jer ja stvarno nemam, ne znam koju bi pohvalu za te doktore rekla. Poslije toga da su oni mene pozvali kad je Ramazan i sve to završeno, da završi sa mnom pretrage. Kad su ustanovile to sve da to bude i da znači mogu da bude. Da sam uspjela smršat, da smo bile poslušne, ja i moja snaha, što god su nam rekli, znači da smo se pridržavale strogo obe. I tako, eto, hvala dragom Allahu, ja ne mogu izraziti, znači jednostavno radost, veselje koje osjećam što sam pomogla joj da nastavi svoj život. I molim dragog Allaha da im bar jedno dete podva. Izgubila sam sina da svaki ima svoje djepo. I presrećna sam zato, ovo nisu suze ni tuge, ništa, ovo su suze radosnice, znači nek ne misli neko. Ali sam prezadovoljna i zahvaljujem sam dragom Allahu. Sad ti kažem, uvijek sam se u Allaha uzdala i udo te doktore. I znači sve pohvale za Tuzlu i za onaj tim koji obraćaju nas za transplantaciju. Tu stvarno suvišno je nešto reći. Jer tu čovjek kad bi rekao neku negativu, to je stvarno pakosno da za njiha rekne. To su ljudi tim organizovan poseban. To je znači moje.